Tehnička škola kao, da kažem, desetak i više godina unazad nema problema kada je plan upisa u pitanju. Moram i da naglasim, do sada smo dobro, da ne kažem odlično, stajali što se tiče tehničkih škola kada je plan upisa u pitanju i procentalno rečeno negde oko 61-62% u opštini je sa prvom željom ide ka tehničkoj školi Pirot. Mi smo smanjili odeljenje, evo rekao, desetak godina. Ako je neko smanjio i namanjio, to je u stvari tehnička škola u Pirotu. Tako da mi trenutno, u ovom trenutku, imamo 6 odeljenja koje ćemo upisati u školsku 2023-2024. U području rada elektrotehnike imat ćemo 3 odeljenja, u području rada mašinstva i obrada metala 1 odeljenje i u području rada saobraćaj 2 odeljenja. Ako hoćete da nabrojim odeljenja koje ćemo, evo, predviđena su planom upisa, ja se nadam da će tako i biti, ako se nešto ne proširi, kada je u pitanju plan upisa, a posle ću vam i reći i zašto i gde treba proširiti, i to je stvarno svakako potreba. U području rada elektrotehnike mi imamo jedno odeljenje elektrotehničara informacionih tehnologija i tu tražimo 30 učenika. Zatim, takođe, područje rada elektrotehnike, elektrotehničar obnovljivih izvora energije, 30 učenika, tako da smo prošle godine startovali sa ovim novim obrazovnim profilom, uveli smo energetiku i ja mislim da smo zadovoljni i da je to potreba i privrede, i industrije, i lokalne samouprave i ono što biste vi novinari rekli, apsolutno doprinosi razvoju sredine u kojoj škola obitavi, odnosno u kojoj škola živi i radi. I tu je tehničar mehatronike jedno odeljenje, 30 učenika, s tim što je već treća godina za redom, mi smo ovde u programu dualnog obrazovanja, pa ćemo sada 20 učenika imati u tehničkoj školi i 10 učenika će biti po dualu. Ugovor je sklopljen sa Tiger Tiresom i mogu da kažem da smo zadovoljni i da to za sada funkcioniše odlično, a naš posrednik je u stvari Privredna komora Srbije. Malo pre sam rekao područje rada mašinstva i obrade metala, tu je jedan obrazovni profil, to je tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina, 30 učenika će biti upisana i tu imamo po dualnom obrazovanju 25 učenika, 5 učenika plus po dualu i tu je sklopljen ugovor sa kompanijom D Company. Područje rada saobraćaja i tu se ništa promenilo nije, jedno odeljenje trogodišnje, to je vozač motornih vozila, 30 učenika će biti u ovom odeljenju i jedno četvorogodišnje odeljenje tehniča drumskog saobraćaja, takođe 30 učenika. Evo, to je naš plan upisa za školsku 2023-2024. godinu. Rekao ste da možda nešto dođe i do nekih izmena? Kada biste me pitali, nije to moja želja, nego i želja u području rada elektrotehnike i o tome smo i razgovarali i pričali i na pedagoškom kolegijumu i na našim aktivima, zaista, verovali ili ne, ima potrebe za razvoj IT sektora. To je u području rada elektrotehničar informacionih tehnologija. Sada kada bi ovako iz glave rekao i kada bismo zatražili i 3 odeljenja, garantujem da bismo mi to napunili. To je vrlo atraktivno zanimanje, zanimanje budućnosti i tu je najveći pritisak što se tiče tehničke škole u IT odeljenju. Pa da li očekujete da ćete da dobijete još jedno isto odeljenje ili da vam... Ne, mi nismo ove godine ni tražili, nismo se pozabavili ovom problematikom, ali da smo živi i zdravi do godine, sigurno ćemo širiti kapacitete u ovom području, da tako kažem, u ovom obrazovnom profilu, jer ako obrazovni profili treba da obrazuju decu, ljude, malo pre sam naglasio, za potrebe industrije, za potrebe privrede, za potrebe razvoja lokalne samouprave, ne samo da budu u nacionalnoj službi za zapošljavanje, da su evidentirani, upravo ovde ima dosta prostora, kaže. Kada je IT u pitanju, verovali ili ne, situacija je takva u Republici Srbiji.
potrebno zanimanje, traženo zanimanje, s malo ulaganja, sa dobrim kompetencijama, sa dobrim postignućima, sa pravim funkcionalnim znanjem koje učenici dobiju u tehničkoj školi, mogu zaista i da pokrenu sobstveni biznis i da na vreme krenu sa stvaranjem sobstvenog profita, sobstvene dobiti. I tu stvarno ima dosta prostora. Mi smo onomad pričali i sa predstavnicima elektronskog fakulteta i mašinskog fakulteta i saobraćajnog fakulteta iz Beograda. Verovali ili ne mogu toliko da stvore kadar ljude koliko se traže na tržištu. Znači, ovaj profil je još uvek deficitaran. Kvalitet tehničke škole je dobra organizovana nastava i mi se toga držimo od 2000. godine na ovamo. A da bi postigli taj kvalitet dobre organizacije sa dobrim postignućima, ne možemo bez dobre nastave i bez dobre opremljenosti. Kada pozivamo ove naše fakultete koji su nam tu blizu, kao što je malo pre sam rekao, elektronski fakultet, mašinski fakultet, Akademija tehničko-vaspitačkih i strukovnih studija u Nišu, u Pirotu, mi u stvari sa rukovodstvom fakulteta najviše o tome pričamo. Pričamo o opremi, pričamo o edukacijama, pričamo o kompetencijama, pričamo na što treba obratiti pažnju, koje to edukacije da se odrade i mislim da nam je dobra budućnost.